prva lutkarska predstava biće ovde u školi u Stojniku, a jedan od zaslužnih je za izvođenje ove predstave je i direktor pomenute škole Milijana Petrović. Recite mi kako su tekle pripreme i da li ste zadovoljni što su deca uspela da pripreme neobičnu lutkarsku predstavu? Vrlo sam zadovoljna i mogu da izrazim toliku sreću baš da je današnji dan poseban ovde meni, zato što nekako sve ono što sam radila i na časovima sa decom i nekim svoji snovi su se sada zaokružili u celinu i ova lutkarska predstava je baš kruna svega toga. A kako sam imala sreću pa naišla na ljude sličnog mišljenja i sličnih tih razmišljanja, san se i ostvario. Tako da, ovom prilikom da zahvalim Centru za kulturu, Saši Simonović, koji je nesebično nama pomagao i davao nam podršku u realizaciji ovog projekta. Naravno da pomenem tu učiteljicu Danijelu Bjelicu Pavlović, koja nam je obezbedila tekst za predstavu, a lutke nam je napravila Danijela Starčević, jedna fina i mnogo kreativna žena, također roditelj iz Kopljara. Sarađivala sam sa njom dok sam radila u toj školi i evo sada se opet stvorila prilika, tako da vidjet ćete, mnogo su lepe i originalne lutke. Naravno da ne zaboravim decu, deca su fantastična, tu su naši i sedmaci i šestaci, imamo jednog petaka, iskombinovali smo decu u zavisnosti od karakternih tih crta, tako da odgovaraju i likovima koje glume. Ali ovo znači da je samo početak saradnje sa Centrom za kulturu i da će se nastaviti i dalje i da ćete i sledeće školske godine pripremati ovakve predstave? Da, ovo je početak, ovo je jedan korak, kako ono kažu, ne samo korak za čoveka, nego i za čovečanstvo. Ovo je korak u stvaranju tog lutkarskog pozorišta koje Aranđelovac nema. I nadam se da smo povukli nogu, po znacima navoda, pa da i ostale škole idu našim stopama i da će to biti i saradnja iz škola. Možemo prikazati ovu predstavu u drugim školama, možda i gradu u neko dogledno vreme kad budemo toliko popularni. Prva predstava lutkarskog pozorišta Centra za kulturu je odigrana danas u osnovnoj školi Vuk Karadžić u Stojniku, a tekst za predstavu je napisala Danijela Bjelica Pavlović. Otkuda ovaj tekst da napišete baš vi i kako je to teklo? Tokom fakultetskog obrazovanja sam pisala dramske tekstove i pesme za decu i otud ideja da se napiše jedan tekst. Direktorka Milijana Petrović je dala ideju da osnujemo lutkarsko pozorište, Saša Simonović nam izašao u susret i sproveli smo u delo. Koji učenici, odnosno kog razreda učenici učestvuju i kako ste to vežbali? Učenici od 5. do 7. razreda učestvuju. Koliko je spremena predstava? Pa spremana je dosta dugo, više od mesec dana, a deca su dobro savladala. Je li teško spremati lutkarsku predstavu? Jeste, posebno je teško, jer treba i deca da uđe u karakter likova i da nauče da rukuju sa lutkama, i na štapiću i na ruci. Su oni to savladili? Pa uspešno su savladali, da. Šta je u stvari osnovni cilj i šta je tema predstave? Tema predstave jeste Vaskršnja čarolija. Mi malo kasnimo sa predstavom, ali nikad nije kasno. Inače, radi se o likovima koji su stanovnici livade i oni pomažu jedni drugima. U principu tema je prijateljstvo. Ja se zovem Petar Petrović. I u kojoj si ulozi ti danas? Ja sam danas u ulozi jednog zeca brzoskočka. On je malo, voli da se hvali, ali nije baš toliko dobar u svemu kao što priča. Dobro. I hoćeš li da nam kažeš jednu rečenicu kako on to izgovara i kako ćeš ti sada pred publikom raditi sa tom lutkom? Hoću. Pa naravno, Vaskrs nam je sve bliži i bliži. Eto, za nedelju ovu. Ja sam već počeo da dekorišem jaja za korpicu svoju. Lik je Leptirko koji u ovoj predstavi ima jako dobre drugare i koji mu pomažu da vrati svoju boju sa krila, a i ova predstava, glavna tema predstave jeste drugarstvo, a to uopšte nije daleko od toga da se mi stvarno super slažemo i da smo svi dobri drugari. Ti je bilo teško da uđeš u lik? Pa ne, ja volim da glumim i uvek sam zainteresovana za neku predstavu, tako da mi nikad nije teško.
Ja sam Nevena Žarković, moj lik je Puš Sporać koji je inače spor, ali brzo misli i uvek je spreman da pomogne svojim drugarima. Ja sam Viktor Radisavljević i glumim malog mrava po imenu Radenko. On je mali i vredan mrav, pomaže svojim drugarima, pomogao je leptirku da se sa svojim krilima da vrati boju na svoja krila i Pored toga što je vredan, ali on prijatelj sa svima? da, on je prijatelj sa svima i svima pomaže kad im zatreba pomoć. Ja sam Tamara Pavlović, u ovoj predstavi glumim Lastavicu. Ona zajedno sa ostalim drugarima pomaže leptirku da vrati boje na krila. Moje ime je Matej Stojanović, ja glumim zeca po imenu Tukuško. On je jedan lik koji stvarno voli da pomaže drugima i u svim problemima on će nekom da pomogne. I njemu nije uopšte teško da uradi neke i teže poslove za druge. Koja ti najdrža rečenica iz predstave? Hoćeš da izgovoriš? U redu. Brzo skočko, moramo brzo da delujemo, a ti šalješ sporaća. Evo, ja ću da donesem paletu sa bojama kada je tebi sve teško. Pa još ćeš da postaneš kao onaj zec one basne, zec i kornjača sa tim tvojim. Ja sam Katarina Radulović, u ovoj ulozi sam pripovedač. I ja najavljujem proleće i samim tim uvodim predstavu šta će biti. Da. Je li to bilo tebi teško? Pa ne znam, meni je ovo bilo stvarno jednostavno i stvarno dugo smo se i pripremali. Ko vam je najviše pomagao? Pa direktorka Milijana i učiteljica Danijela. Na leđima kućicu svoju nosim i time se ponosim. Zbog toga sam ja životinja sporija. A što se tiče veličine naše, mene se male životinje, kao što si ti, plaše. Sa mnom je ista stvar. Mada za sada imam obojnih jaja čitav jedan par. Mama mi je rekla jaja od velikog petka, oboju crveno, sva bez izuzetka. To si upravo, za to znam